Tako je, još jedan antidepresiv od 4 do 6, ovaj put u izmenjenom sastavu, nema nam Papa, nema nam Enesa, tu je stari antidepresivac Irena Poša. A Laza ovdje poviš. Pozdrav, mislio sam da ćeš mene da najviš. I Laza, mlada nada. Stefane, i ti si tu, ne bi bilo loše pomenuti. Ja sam tu, Stefan je isto tu sa vama. Sad kako ulazimo, eto ta ova novogodišnja euforija, decembar, ne znam, gužva u saobraćaju, vreme, nekako ostati se neka nervoza, da, jel da? Da, svi su nervozni. Svi su nervozni. Mislim, generalno iskreni da budemo ne samo sada, konstantno su svi nervozni, ali sad bar kao imaju neko opravdanje, jeste gužva, jeste haos, sve nas nervira i kad god sretneš nekoga, znaš, ono kao kako si, šta bre, kako sam bre, ovo je mi jutro sparkirao na dva parking mesta, razumeš, ljudi stalno imaju potrebu da izbace iz sebe nešto što ih nervira, da. I zato smo ovog petka i mi rešili da budemo izduvni ventil. Izduvni ventil, da vidimo šta vas nervira, da se prosto povežemo, da vidimo, eto, normalni smo, i vas nervira to i nas, kako to da promenimo. Mene nerviraju male stvari, mene nervira kad mi, na primjer, neko ne kaže dobar dan. A kažem, dobro, tu poludim, tu stvarno iz tog finog ludića se pretvorim u monstrum. Što si kulturan čovjek, stvarno. Šta tebe, Lazo, nervira najviše? Mene nervira kada, evo, malo pre sam jeo, i nervira mi kad neko slika hranu izuzetno dok jede, vidiš. Šta imaš protiv nas žena? Protiv influencerki, da ne kažem. Znaš, ne, nije to to. Ne možeš da jedeš preko telefona ili telefona, možeš da jedeš normalnu hranu. Odmah nije mi ukusno više. Znaš, nije ti ukusno nije kad ukusno. Vidiš da neko slika. Tako dobro. Da ono, nisam ja inače ovako problematičan, ne nervira me puno uopšte. Ali tamo nabijem viljušku u oko. Pričamo o tome šta vas nervira, s vama smo sve do 6, broj telefona 011-3087-646 ili ti Viber 069-308-7646. Javite nam šta vas nervira i izduvajte se na nama. Može tako? Može tako. Hoćemo mi umeđu vremenu da slušamo najveće hitove za celu Srbiju. Može. Petar Grašo, Voli me. Smeli mene. Ovo nije poruka lične prirode. Da, nego Petarka.